I evo nas ponovo u studiju, dobrodošli nazad. Obećala sam vam na početku emisije da će danas biti fantastična emisija sa fantastičnim gostima, sve neki mladi, lepi, talentovani ljudi i tako čitava nedelja neka nam bude, ja neću da se bunim. Da vas podsjetim, najavila sam na početku, ali sada da vas podsjetim još jednom da je direktorka osnovne škole Vožd Karađorđe iz Aleksinca rešila da kaže dosta je više ovim nekim muzičkim pravcima koji ne znamo kako se zovu i rešila da vrati rock'n'roll u školu. Kupila bubnjeve, oformila bend, falilo im je nešto malo instrumenata i onda se javio Bajaga, donirao i pojačalo instrument i sada uživaju u stvaranju i sviranju rock muzike. Veliko bravo za njih. Oni su danas moji gosti i sa mnom u studiju su Vuk Petrović. Vuče, dobar dan. Dobro mi došao. Ti sviraš? Tako je. Šta? Bubnjeve i klavijaturu. Aha, malo bubnjeve, malo klavijaturu. Meni bubnjevi super. Tu je i Julija Denčić. Julija, dobar dan. Dobrodošlica i tebi. Hoćeš mikrofon samo, molim te. Dobro, ti? Ti na koji instrument? Ja sviram električnu gitaru. Električnu gitaru. Fantastično izgleda električna gitara u ženskim rukama i mislim da su devojke nekako onako bolji gitaristi od muška. Ja to tvrdim. Jel da? Jel se slažeš sa mnom? Pa da. Dobro. Pavle Čakarević. Pa, Pavle, dobar dan. Dobrodošao i tebi velika. Ti hvala. Koji instrument? Ja bubnjeve sviram isto kao i Vuk. Aha, isto kao i Vuk, bubnjeve. Samo bubnjeve? Samo bubnjeve za sad. Voleo bih nešto novo da naučim, ali držim se bubnjeva. Dobro, ajde prvo bubnjeve da savladaš, pa onda... To, naravno. I tu je i direktorka škole, zaslužna za sve ovo, direktorka Maja Radoman Cvetićanin. Maja, dobar dan. Dobar dan, želim da iskoristim priliku da vam se zahvalim i da čestitam 10 godina rada i želim vam još mnogo uspešnih decenija rada. Verujem da ćete biti u službi Nišlija i celog našeg okruga kao što ste i do sada. Hvala vam. I hvala za ovu priliku da sa ovom divnom decom budemo gosti i budemo vidljivi. Zato što za ovakvu decu ništa nije teško i dođe veliki osmeh posle svega što radite s njima i za njih. Jeste, ja malo pre, jer sam imala i prethodni gosti su mi bili iste iz osnovne škole Niške deco i kažem joj, to je sa osmehom, jel da, odete kući kada se završi dan, to je fantastično po meni. Prostim radnicima se nikad ne završava dan, oni uvijek na svakom mjestu i svuda pričaju o deci. Jeste. Ja mislim, glavna tema. Jeste. Majo, odakle ideja rock band da se osnuje u školu? Pa vrlo spontano je došla ideja. Pričala sam s mojim drugarima, s nekim klincima koji ima onih malih bubnjeva koje sviraju deca kad su u onom predškolskom uzrastu pre polaska u školu. I imam jednog druga i kolegu čiji klinac mnogo voli bubnjeve. Meni to je baš onako delovalo interesantno. I onda pričajući s muzičarima, ne postoji slična radionica. Prosto mislim da nekako kad su dobre ideje u pitanju, onda se to nekako, ljudi se nađu, udruže i ta energija dovede do dobrih rezultata. Tako smo se mi okupili, bubanj je stigao vrlo brzo posle ono kad smo odlučili da kupimo. Iznenadili smo decu posle zimskog raspusta. Posle onog videoklipa koje sam ja snimila za Aleksinac.net, posle toga je bilo zaista puno pitanja i mnogo zainteresovanih darodavaca. Dobili smo jednu tarabuku, pa jednu gitaru koju je kupio naš bivši đak. Pa smo onda postali viralni i na kraju smo dobili i poklone od Bajage i poziv da budemo gosti na njegovom rođendanu. A sve ono što se dešavalo u međuvremenu je jedna divna priča i ne samo školska, mislim da je gradska priča, zato što smo pokrenuli grad, pokrenuli puno entuzijasta i muzičara koji su nam se pridružili, tako da taj muzički klub koji smo oformili u školi nije u stvari proizvod, odnosno nije druženje samo nas školskih nastavnika i dece, nego se družimo sa muzičarima iz grada i okoline, s ljudima koji vole rock muziku, pružili su nam podršku. A što oni svi dolaze tu kod vas, jel da? Mi imamo utorkom i petkom, imaju oni probe. Utorkom, sad pošto imamo i nismo imali pojačalo za te gitare, Julije zaljubljenik u električnu gitaru, slaže se jedna crvena gitara s njenom kosom, ali džabe gitara kad nema pojačala. Aha. Tako da smo za sad imamo četiri električne gitare, jednu akustičnu, i imamo dva pojačala. Ali se snalazimo, deca su srećna zato što mogu da čuju zvuk i druže se.
muzičar i nastavnik iz susednih škola, Milan Petković, radi sa decom i pomaže oko formiranja benda i radiće s njima. On je inače renomirani muzičar, radio je u Centru za kulturu s muzičkim klubom, tako da će to neko iskustvo da prenese. Ima nemerljiv entuzijazam i želju da radi s decom, jako je profesionalac i muzičar. Ima i pedagoško obrazovanje, on je nastavnik muzike u dve škole, a nijedna od te dve škole nije naša. Radi u školi Smeh i suze i školi Vukarević u Žitkovcu. Ali je prepoznao zapravo. Ali je prepoznao tu našu ideju i želju. Moja ideja je da prosto ponudimo svima koji se bave muzikom, posebno rock muzikom, mesto gde mogu da dođu, da vežbaju. Ali nije fantastično što je rock muzika u pitanju. Meni je to nekako, mislim da je prava stvar. Pa ja mislim da ne treba da uđe u školu nešto što nema trajanja. Tako je. Znači, trajanje je dokaz kvaliteta i mislim da mi smo pre ovoga ponudili deci tradiciju. Dakle, u našoj školi postoji klub folklore i tradicije. Deca već dve godine vežbaju, igraju. Imamo decu koja su pre godinu dana prvi put se uhvatila u kolo, a sad već znaju da igraju. Tako da nismo samo negovali neku tuđu kulturu, ali prosto mislim da kad deci date različite mogućnosti, onda oni mogu da pronađu ono što im se sviđa. I mislim da je važno da i mi strukturiramo vreme i damo mogućnost da škola bude mesto i okupljenja i zabave i druženja. Osim onog školskog rada. Rock muzika nije tuđa kultura i vi i ja znam, mi smo odrasli na rock muzici, tako da nam ništa nije falilo. Sad gledamo fotografije, ajde da uključimo i njih, Vuče. Kaži mi, ti kad si čuo da postoji rock, ti služaš inače? Naravno, da. Aha, dobro. I kad si čuo? Pa, bio sam prvo iznenađen jer nisam znao da će tako nešto veliko. Prvo, nisam znao da će uopšte da se rock muzika u školi ili bilo gde ponovo svira i sluša, ali kada sam čuo da se stvara rock band, bio sam veoma prijatno iznenađen i bio sam srećen zbog toga. Aha, dobro. I zašto bubnjevi? Jel ti inače voliš kao ovaj? Tako je, da. Moji roditelji su pre jedno dve godine kupili jedne bubnjeve i ja sam to svirao. Aha, ti imaš iskustvo, znači dobro. Ali nisam ništa ovako mogao da naučim od nekog lepo pravilno, na primjer, da sviram. Ali sada kada imam tu priliku mogu da zajedno sa našim bendom učim kako lepo da sviram i možda sutradan u nekom bendu da profesionalno sviram bubnjeve. I oformiš svoj bend, što da ne. Tako je, da. Ja kad dođem tamo kod vas, ti i Pavle ćete da me, ja uvek sam volila bubnjeve nekako da sviram, ne znam zašto, da mi pokažete. Može? Može. Dobro. Julija? Da. Ti? Kada si čula? Ti nekako isto čini mi se da rock muzika od malena, ali da? Pa nije baš od malena, ali par godina već slušam rock i apsolutno sam bila presrećna kada sam čula za band da će ta radionica da bude pokrenuta. I odmah si gitaru da hvatim, ali da? Da, da. Odmah sam znala da želim gitaru. Kao ja bubnjeve, tako ti gitaru, jel? Da. Dobro. Odmah sam znala da želim da sviram električnu gitaru. Jer si nikada svirala gitaru? Ne. Nikada bi redali, ali sam od uvek htela. To nekako mi je jedan instrument koji mi se meni jako sviđa. Tako da kada, ako sam već imala priliku, rekla sam da hoću gitaru i eto, direktorka lepo kaže kao da sam zaljubljena u nju. Jel da? Jel teško, kaži mi? Onako se, mislim, treba ove ruke da se koordinišu, nije to baš lako, da? Nije lako, ali nadam se sa vremenom da će da mi, meni da bude lakše. Za sada, evo, polako učim akorde i kako da uopšte pravilno držim i da koristim gitaru, ali polako naučit ću. Sigurno ćeš da naučiš. Pavle, bubnjevi? Pa da. Dobro. Kada si čuo šta, kako je tvoj reakcija? Pa, kada sam čuo, naravno bio sam iznenađen jer sam ja i bio za to da se bend oformi kao jedan od organizatora benda i jako mi se sviđa što su i mlađa deca uključena u ideju i što ima deca koje stvarno žele da nauče. Aha, dobro, kad kažeš mlađa, vi ste svi osmaci, je li tako? Da, dobro? Da, da. Kad kažeš mlađa, na koga misliš? Pa, konkretno... Koji uzrast?
konkretno mislim na uzrast par godina mlađi od nas, recimo deca šestog razreda ili petog, jer mi ćemo svakako završiti školu kroz neki mesec, a oni će ostati u školi i nadam se da će se baviti time redovno. Dobro, i sad imate bend, ali tako? Naravno. Taj bend ima koliko članova? Vas troje je ovdje, ali ima još neko? Naravno, imamo još jednog gitaristu koji je šesti razred. Jedan je osmi. Da, jedan je osmi, relativno novi član. I Jelena i Mima. Da, imamo... A i peva, njega zaboravi smo da treba neko i da peva. Da, da, jedna devojčica iz šestog razreda isto peva. Postoje nekoliko dečaka koji žele da nauče bubanj kako da sviraju, ali ima, generalno ima zainteresovanih. Imamo i devojčicu koju sviraju. Aha, uzmi Julija mikrofon. Kažem, imamo i devojčicu koja isto takođe svira klavir. Teodora. Dobro, tako vi imate onda sve kompletan band. Dobro, kako izgledaju probe? Ko bira repertoare? Sad samo radite akorde i tehniku na bubnjevima ili već i pesme počinju da se tu razvijaju? Pa na ovoj zadnjoj probi. Dobro. Učili smo kako početak pesme Tišina od Bajage da sviramo. I svi smo sedili zajedno i nastavnik nam je pokazao kako trebamo da sviramo. I uz ritam bubnjeva smo svirali zajedno svi. I naravno devojčice koje su pevale dok smo mi svirali. I kako je zvučalo? Super. Pa dobro, za prvi put bilo je stvarno dobro. Za prvi put je bilo fantastično, jesi ti zadovoljno da vuče? Naravno da jesam. Sad mi naravno da moramo prvo osnove da naučimo i kasnično da sviramo baš ozbiljno. Pa normalno, niko nije uzeo gitaru i odmah počeo da praši, ili da, nego je morao da savlada sve ono što... kako to ide. Direktorka, veliko interesovanje za ovaj band. Ste videli kako klinci imaju, kakav je u stvari njihova energija je zarazna, zato što su postigli smo ono što smo hteli, da svi pričaju o bendu i da žele da budu u društvu onih koji su se prvi prijavili, bili hrabri i hteli da sviraju. Tako da sad verujem da će te njihove probe da budu u stvari događaj u školi, da se druže, upoznaju, nauče šta su žurke, jer oni nisu imali prilike da prisustuju žurkama kakvih se mi sećamo. Sad je to neka druga vrsta muzike, što nije loše, mislim da ima i dobrih i tu pesama, ali mi želimo prosto da ih otrgnemo od mobilnih uređaja, da im damo mogućnost da se druže, da budu zajedno, da stvaraju zajedno, pa će naravno se valjda javljaju ljubavi. Mi smo nasljednici svedoci godinama da neke osnovnoškolske ljubavi ostanu dosta dugo, neke traju i radujemo se tome. A ono što je meni posebno interesantno da se veliki broj dece različite uključio u, ne samo, pošto osim benda formirala se jedna mala radionica bubnja, gde ima njih desetak dece koja se uključuju u to i oni prosto uče sa Goranom Stankovićem, to je opet još jedan saradnik, vaspitač iz Doma za decu, naše komšije, ali i poznat po tome što učestvuje u Aleksinačkom orkestru, gradskom, kao bubnjar i godinama već čovjek svira bubnjeve, pa se s njim pridružio i učitelj koji radi ovde kod vas u vrtištu, Srđan Denis. Znači, skupila se jedna mala ekipa nastavnika i muzičara koji rade s decom i ta bubanj radionica je vrlo interesantna. Mislim da je svuda, svima veština da probaju da sviraju bubanj. Da, još ti vi, ajde priznajte. Čudo je, prosto nevjerovatno, tek sad shvatamo koliko je, kao što je ono, važan muški glas u horu, tako je bubanj neizbežan i prosto bitan da bude sidru u nekom orkestru, da sve to zvuči kako treba i naglašeno, onako kako je potrebno i ritam i sve ostalo. Tako da je super ideja i prosto posle mnogo godina, mislim, nastavnici koji su motivatori, oni uvek okupljaju neku decu različitih interesovanja. Ali ja sad s ove pozicije direktora, nekad 20 godina sam nastavnik srpskog, pozicije direktora možete vidjeti decu koja imaju različite interesovanje, kako se nekako njihove, kako se oni bude iz onog običnog školskog života, idem na čas. Kad im se ponudi nešto, je li tako? Tako je. I onda tako nekako se ta energija prenela i na čitav kolektiv. Čini mi se da, bez obzira što direktorka smara, ali mislim da nekako ima dobra energija vlada u kolektivu. Mislim da svima i nama, prosto nastavnicima, fali to neko druženje. A time što smo se vratili, imamo mi nastavnike u školi koji sviraju, imamo nastavnika fizičkog koji je komponovao
himnu našu i on svira i tako nam je škola negde sad kad uđemo u školu često se čuje muzika i mimo času i na odmorima. Očekujemo da će biti jedno lepo iznenađenje u toku ovog polugodišta, razglas napokon da počne da radi u školi. Tako da se lepe stvari dešavaju uz podršku i roditelja i nastavnika i dece i potpuno dobro. Pa i spoljnih saradnika koliko ja vidim, vi ste sve okupili. Hajde čujemo Bajaga što je kazao kada ste mu se, kada je čuo da vam je, da ste oformili rock band. Eto, veliko bravo, zaista, lep gest i kad ste čuli, kako ste reagovali? Jeste bili iznenađeni? Naravno, aha, da. Tako jedna velika, da kažem, zvezda i vašeg i našeg vremena da nam je to donirala i stvarno smo bili srećni. Aha, pa je to nekako potrag još više da vežete? Naravno, da. Ja sad bilo koju pesmu da čujem, ja odmah stvaram neki ritam u glavi i kako bi to na bubnju imao. Jel da, odmah počneš da, jel da? Pa eto, vidiš. Julija? Pa, ja stvarno sam bila iznenađena kada sam videla taj video i kada nam je direktorka rekla da smo pozvani na njegov rođendan. Stvarno nisam mogla da verujem da je, kao što je Vuk rekao, takva zvezda hoće nama da pomogne i da je on nas prepoznao i da sad nas je čak i video i čak da smo ga upoznali mi sami. Aha, dobro. Pavle, kaži mi koliko često vežbate? Pa, kad možemo, mislim, probe su generalno utorkom i petkom, ali kad nam se ukaže prilika je ovako, između tih perioda možemo... Što kažu mami i tata, kažu vam, man, dolazi kući posle nastave, kakva gitara, kakvi bubnjevi... Pa generalno roditelji su zadovoljni, srećni su, zato što sama ideja je fenomenalna i pre svega se i roditeljima svidela, a kamoli deci, ali u suštini roditelji su baš oduševljeni. Pa dobro, vi ste onako, ja čula sam direktorki da ste svi super đaci i super deca, nema problema tako što da ne. Jel da? Znači smo skromni. Dobro, ja i ne volim, šta je to bez veze da budeš skroman, treba budeš realan, jel da? To, naravno. Kad ste super, onda ste super, glupo je da kažemo nešto drugo. Dobro. Inače, slušaš rock muziku? Naravno, slušam. Generalno metal i hardcore punk, ali volim da poslušam i neki dobar rock u slobodno vreme. Aha, dobro. Kad kažeš metal i hardcore, recimo, na primer, ajde daj mi primer neki. Nema ih mnogo, Pavle, jel da? Nije da ih nema, ali... Nije da onda ja ne znam, jel? Pa zato što se dele u podžanrove. Sam metal, recimo, imate thrash metal, black metal, speed metal, power metal. I koji tebi onako odgovara? Pa ja sam generalno, ono što me je uvelo u metal je nu metal. To je recimo pomešano neki modern rap i metal. Tu su bendovi poput Slipknota, Korn, Linkin Park, System of a Down, Slaughter i ostali. Dobro, vidim da Juli ovako klima glavom, verovatno i ona, jel da, to sluša? Dobro. Tako da to je neki žanr koji me je uveo u sam svet metala, ali generalno volim da slušam i thrash metal i možda black metal u slobodno vreme, to su mi nekako jedni od omiljenih žanrova. Dobro, mami i tata isto su nekako na toj... Naravno, naravno. Pa dobro, pa to obično iz kuće sve ja to... Pa da, generalno, nasleđeno. Jeste, dobro. Julija, klimaš glavom, to je isto i za tebe važi, jel da? Da, pa moja mama je isto takođe bila metalac. I bila mi dobro. Da, svirala sam joj... Početak Nothing Else Matters od Metallica i ona je odmah prepoznala pesmu. Ona i moja ujka su mnogo voljeli Metallicu da slušaju kad su bili, eto, mojih godina. Tako da, kao što on kaže, to se sve nasleđuje. Jeste, sve nekako iz kuće ide. Ti si mi rekao, nemojte mene da pitate za žanre. Pa, slušam više različitih. Naravno, i rock je tu, ali ima ih više, zato... Pa dobro, pa u svakom ima nešto dobro, ali da? Tako je. Može da se... Kažemo, slušamo i narodnu muziku tu uopšte. Nije sramotno. Jesmo rockeri, ali volimo da slušamo i dobru muziku, i klasičnu, i narodnu. Ja volim da slušam klasičnu muziku, sve zavisi od raspoloženja. Tako da je ideja da nemamo granice, nego da prosto damo mogućnost da se sve čuje, sluša, neguje, pa će svako od njih da nađe ono što mu se sviđa. Dobro, i kad vi mislite da nastupite prvi put? To nije uopšte važno. Nije važno. Bitno je da se mi na tim probama družimo, da stvaramo muziku. Naravno, dobro i da nastupimo negde, ali vidjet ćemo još. Da. Pa, kao što je Vuk rekao, bitno je da se mi družimo i da se slažemo, ali svakako
jedan od planiranih događaja je krajem godine, decembra, tako da ako budemo... Dobro. A nadam se da ćemo nešto napraviti do tad, ja se nadam da će to dobro da prođe. Dobro, zovete i mene. Naravno. Dobro. Oni su dobili poziv, postoji rock festival za mlade koji organizuje Udruženje muzičkih pedagoga Srbije i na poziv njihove predsjednice Aleksandre dobili smo ekskluzivno pravo da učestvujemo tamo gde će biti srednjoškolski bend i u Domu sindikata je festival na kraju godine, u decembru. Aha. Tako da smo mi dobili poziv. Tako da ovo što oni kažu da ne znaju kad će, generalno nije važno. Zapravo zapućano, je li da? Kao svaka ambiciozna direktorka, ja moram da kažem da će biti koncert sigurno do Vidovdana, neki školski, mali, mini, prosto da predstavimo to što radimo. A svakako je dobro da se oni druže, a verujem da ćemo obeleti obraz, kako kažu, u decembru. Ma ja sam siguran da ćete vi to da oduvate tamo. Kako se zovete? Jel imate ime? Jel ima bend ime? Pa još nemamo ime, radimo na tome. Ja lično pravim logo, ali samo ime benda. Kako praviš logo kad nemate ime? Pa možda. E, vidite, to je poenta. Da, lako je kad ima ime, jel da? Onda što je baš prostala. Dobro, ne možete se složiti oko imena, još vam ništa ne pada na pa ne, samo nismo još imali temu baš o imenu ili nečemu sličnom. Generalno se više fokusiramo na probe i na prikupljanje članova, ali polako sve ćemo da rešimo. Dobro, ali imate duks, jel? Imate majice sa ovaj... printom. Tako da, uzeli smo Vuku, prototip ćemo da iskoristimo. Dobro, evo Vuk, ja molim na Vuka kadar, e tako. S obzirom da smo mi škola vožd Karađorđe, onda nekako logično bude smo mi svi voždovci, pa ćemo videti, možda ćemo biti rokeri voždovci. Logično što da ne budete. Direktorka, kažete mi malo pre, rock band jeste sada odjeknulo nekako, jer je prosto, ja ne znam da je to neko uradio. Međutim, vi jako vodite računa o tome da deca, sem onoga što moraju da nauče u školi, da steknu neke druge interesovanje, veštine, znanja. Trudimo da to jeste važno. Trudimo se da negujemo van nastavne aktivnosti. Mm-hmm. Zaista smo nekoliko zadnjih godina radili na razvijanju i umrežavanju svih tih aktivnosti. Formirali smo taj prvo klub tradicije folklora. Zove se Zavrzlama. Oni imaju ime. Mm-hmm. Onda smo formirali imamo kreativni klub, tu klinci crtaju, slikaju, slikavaju školu, prave suvenire, ima i mlađih i starijih učenika, to je u okviru jednosmenskog rada, samo smo mi to iskoristili da napravimo zajedničke aktivnosti za velike i za male đake. Onda imamo sportski klub, naučni klub, baš malo prepitam Vuka i šta rade tamo, rade eksperimente i ono što je deci zanimljivo. Prosto je ideja, u stvari van nastavne aktivnosti, to su one sekcije koje smo mi nekad imali, ali koje moraju, naravno, sa vremenima u kojima živimo, da žive i one. Mm-hmm. Da deci budu zanimljive. I sad nisam si... Da, čak imamo i radionicu ručnog rada. Mm-hmm. Ono što je zadnjih godina, odnosno kako smo radili ankete, pa onda klinci sami iskazali su želju da ove godine žele da imaju neku radionicu sa životinjama. I mnogo su želi, odnosno žele da se formira domaćinstvo, ono što smo mi nekad zvali domaćinstvo, znači da nauče da kuvaju, da imaju bonton i svašta nešto, pa je to je neki klub koji ćemo formirati u narednom periodu, a sad radi ta radionica pletenja, to je kreativni klub, imamo sportske radionice, imaju bezbroj drugih aktivnosti osim muzičkog kluba, sad baš ne mogu sve ni da ih nabrojim, suština je da se trudimo da deci ponudimo ono što njih interesuje. Jer kad deca budu uspešna, imamo Voždove pozorište, Pavle glumi u gradskom pozorištu, studiju glume. Danas smo imali predstavu za celu školu. Vrlo sam ponosna na svoje đake, zato što oni znaju kako se ulazi u red, znaju kad mora da bude tišina, kad je aplauz. Prosto su se ponašali u skladu s pozorišnim bontonom. I mislim da su to neka nepisana pravila koja smo mi u našim godinama, ono kad smo mi bili đaci, usvajali zato što je to bilo normalno i po nekim modelima, a sad kako sve mora da bude napisano i zapisano, čini mi se da je opet važno da ta neka nepisana pravila prenosimo s generacije na generaciju i mi se zaista trudimo da deci pružimo te različite mogućnosti. Mi smo i škola domaćin čitalića, čitalići postoje u negde stotinak škola u Srbiji, radi čitaliće. Sutra imamo školski nivo testiranja u veštini čitanja i pisanja. Pozdravljam sve one koji su ovog dana u svojim školama, u Nišu, u školi Branko Miljković, u Čegru, u Ratku Kićević, u osnovnoj školi Ivo Andrić.
propustit ću verovatno nekolik, sve pozdravljam, želim puno sreće na školskom nivou i onda se družimo u maju kad smo mi domaćin, škola domaćin republičkog testiranja i jedne lepe čitalačke smotre koje podržavaju mnoge biblioteke širom Srbije, najbolji pisci za decu u Srbiji, izdavači, i onda se mi lepo okupimo na glavnom gradskom trgu i budemo književni junaci i živimo u jednom posebnom svetu koje mi zovemo Zemlja čitalića, gde je sve moguće. I šta radite na tom trgu? Pa onda imamo susret s piscima, pevamo, igramo, pokazujemo čitalačke dnevnike koje smo napravili te godine, a čitalački dnevnici su čudesne sveščice koje klinci organizuju tako da one iz njih iskaču junaci književni, građevine, šare, čudesa. Delimo nagrade i svašta nešto. Ali doći ćete mi obavezno, jer smo se dogovorile da do maja meseca, jel da, dolazite kod mene da pričamo samo o čitalićima, sada pričamo o rock muzici. Čekajte, vi izlazite sad iz škole? Da, da. Da, da. Ali tu su, kao što smo malo pre spomenuli, dosta članova benda koji će da nas, da kažem, na slede, koji će da zauzmu naša mesta koje mi trenutno sada... Dobro, oni će da zauzmu, ali vi šta ćete da radite? Tamo ste počeli da... Oni će da se vraćaju u školu. Naravno da, vraćamo se periodično. Pošto su kao budući gimnazijalci, a gimnazija je naša komšijska škola, tamo se pređe ulica. I verujem da će gimnazijalci da nam se pridruže u narednim danima. Verujem da ćemo zajedničke nastupe da pravimo. Jel imaju oni neki svoj band? Oni imaju hor i orkestar školski, a imamo jednu zajedničku manifestaciju. Poslednji petak u maju je dan dobrih komšija. I onda se okupljamo mi iz Vožda, gimnazija, tu nam je vrtić i preko puta Smeh i suza škola, pa su nam se čak i privatnici iz komšiluka. Notar nam se pridružio zato što su oni komšije, napravimo jednu lepu manifestaciju, pa bi baš bilo lepo da bend svira tog dana i bude ovako da razgali i komšiluk i sve nas. Ne, samo pomerate te nastupe. Da, mora u maju, zadnji vikend u maju. Te bi bilo za Vidovdan, sad maj, kraj godine, vi ćete da vežbate, čini mi se ne dva puta, nego svakoga dana. Jel da, to je super. Hvala vam mnogo što ste danas bili moji gosti. Ja vam želim mnogo, mnogo, mnogo uspeha. Jedva čekam da vas čujem. I drago mi je i što volite dobru muziku i što ste tako dobre deca i što evo uopšte postoje takvi direktori koji vode računa i o tome, a ne samo o onome što jeste. Ja sam sigurna da ih ima puno, samo nisu svi u mogućnosti da rade ovo što sam učinila. Ja verujem da će oni još nešto originalnije da nađu i da zainteresuju svoje đake i kolege. Hvala vam mnogo zaista. Sljedeći put kad dođete sa instrumentima ovdje, dolazite i sviramo zajedno. Može? Naravno. Hvala vam mnogo. Dakle, bili su ovo Pavle, Vuk, Julija i njihova direktorka Marija iz Maja, ja se izvinjavam, pogrešio kod direktorke, iz osnovne škole Voš Karađorđe, iz Aleksinca. Muziku slušamo u nastavku, pa se vraćamo.